tradicionalno će se pripremati za sve posetioce ručak, vojvođanski specijaliteti, goveđi gulaš i vojnički pasulj po nekim, kako kažemo, prihvatljivim i sindikalnim cenama. I još jedan ovaj događaj namenjen prvenstveno za decu jeste potraga za blagom, znači jedan, ajde kažem, novina u našem parku gde deca dobijaju jednu malu mapu i onda u skladu sa tim mogu da istraže sam park i pronađu skriveno blago, odnosno određene poklone za njih.